Serija se zove Only Murders in the Building. Dakle, Steve Martin je noseće lice te serije i kogod je ikad volio Steve Martina, ne znam ko može da ne voli Steve Martina. Nemaš pojma ko je? Znam, ali nisam nešto... Molim. Šta? Čekaj. Tamo su ti vrata. Napusti podcast. El googlaš ko je? Znam čoveka, izvini, ne isa ganeta. Ako imate manje od 30 godina, blago vama s te strane jer ste mladi, ali s druge strane vi možda ne znate koji je bog Steve Martin i obratite pažnju na ovu seriju na neki... Svira banjo. To možda nije argument za ljude od 25 godina. Viktore, jesi opet umoran? Nisam, ne, pokušavam samo ti prodam Steve Martin. Sa banjom? Da. Ne znam si mi ikad veliko razočarala što ti kao Steve Martin, kao... Okej mi, ali nisam sad u fazonu, pa, wow, kakav pa. Bolje je reći ne znam legende, ko je, nego okej mi, baš je ozbiljno. Ali ja znam ko je, što da lažem. Pa ti misliš da ja klijem glavom da ja stvarno uvek to mislim? Lažem u podcastu, naravno. I obmanjuješ javnost. Pa jok, pa pišem za news.